Dobro jutro ljudi, evo mene sa ne znam kojim danom snimanja, iskreno javila sam se, samo evo držim telefon u rukama, znači tek sam se probudila, jako sam se kasno probudila, jako kasno, sad ćemo vidjeti koliko ima sati, ima 25 do 3, 25 do 3 je sad. Juče sam toliko bila umorna da sam legla mnogo ranije i planirala sam da danas verovatno ću zakucati mnogo duže. Mnogo sam bila umorna i mnogo sam bila pospana i ovih dana sam ostajala do kasno, nisam spavala baš kako treba. Tako da se javljam samo čisto da vam kažem da se neću snimati ovde kako ispijam celer. Bez obzira kad sam se probudila, svakako ću to uraditi i samo ću vam reći, evo sad sam pogrela kameru, ali na veze, reći ću vam samo da, nadam se da me čujete, nemam pojma, možda sam pokrila i zvučnik, da ne znam iz kog razloga, prošli put sam vam rekla da mi je ovdje izašla kao ono iznutra, ne znam kako se zove to, što izađe ono ustima kad vas boli, ovdje na koži mi je izašlo to. I to mi je prošlo i sad mi je izašlo ovdje pored. Da li to veze ima sa tim toksinima koji izlazi iz tela, ja nemam pojma. Bubuljice ja po leđima nisam imala nikad. Sad sam vidjela neke stvari, mislim, znam da je možda mnogima gadno, ali jednostavno smatram da morate da znate šta da očekujete kad krenete na detoksikaciju ove vrste. Počelo je i to da se pojavljuje i da izbija na površinu. Možda je i od onog srebra koje sam počela da koristim, zato što kaže da toksini izlaze i kroz kožu, što mi je normalno da izlaze i kroz kožu. I mislim da jeste od srebra, zato što sam na neki način dodala na intenzitetu izbacivanja svega toga iz organizma, tako da je počela se pojavljuje i to. Osim toga i osim tog umora koji sam osjećala i osim onih simptoma juče koje sam imala, nemam ništa od simptoma. Sad osjećam da je malo teže grlo, ali vidjet ćemo šta će biti dalje. Znači, bukvalno samo što sam ustala iz kreveta. Ovo je, na primjer, period koji ja ne volim jer ne volim da ustajem ovako kasno. Ali sam znala da ću ustati kasno zato što nisam bila svoja juče i legla sam dosta ranije nego što sam trebala, nego što inače imam običaj da legnem jer stvarno nisam mogla da izdržim. Baš me onako savladao neki umor i kao što sam rekla i Anton je rekao da će biti tih situacija i biti tih perioda kada možemo da osjetimo ponovo simptome i umora i bolova i svega i svačega što će na neki način zahtevati da se odmorimo više, a to je i rekao, ako imate priliku da odmarate više i ako imate priliku da jednostavno ono, legnete i spavate više nego što spavate inače, da to uradite. Meni nekako ispada kod ovih dana, samo to i radim, doduše nisam zakucala ovoliko ni jednom do sad, ali pokušavam da snimam u nekom normalnom vremenu. Međutim, i ne osuđujem sebe, počela sam i više da spavam baš iz razloga što mislim da onako slušam sama svoje telo i mislim da mi je potrebno. I mislim da sama sebe mučim ako sebe uskraćujem san, a juče sam došla do toga da ga uskratim onako. Došla sam do toga da osuđujem samo sebe što sad ja legnem da spavam kad imam da odradim još 100 stvari, kad sam napravila spisak stvari koje bi trebala da odradim i onda sam batalila to sve i jednostavno sam legla. Nisam htjela da iscrpljujem svoj organizam, ako mi se spava jednostavno odspavaću i to je to. Tako da znate, sad sam se probudila, nisam raspoložena da ja sad snimam. Sa celerom idem da ga napravim i da popijem van kamere i to će biti to. Da li ću nešto raditi u toku dana što se tiče
snimanja videa i toga ne znam. Ono što imam obaveze koje imam sa drugim ljudima, to je ono što naravno moram da ispunim, ali da bi njih ispunila kako treba, moram ja da budem kako treba. I neću sebe da pretrpavam stvarima koje me iscrpljuju dodatno. Jer ako to budem radila, neću izlečiti ništa. Tako da, to je to. Nemam šta da vam kažem više. Evo kakva sam čupava, sačuje Bože. Idem da, ne znam, da popijem celer, da se sredim, malo da sednem napolje zato što je toplo i da odem da pokupujem namirnice, te neke voće, to šta mi fali, i vidjet ću šta ću dalje. To ću videti. Neću planirati više ništa, zato što jednostavno sad kad sam u ovom procesu ne mogu da planiram ništa. Glupo je da planiram. To je to, ništa. Uživajte i vidimo se sa nekim narednim videom. Ćao se.